U preradi mlijeka odavno nema tajni, a od doba interneta do receptura raznih sirila i plemenitih plesni dolazi se samo jednim klikom. Međutim, recept koji smo pronašli u Lačisledu nije nastao tako i njegovi sastojci su neobični. Jedna zabrinuta majka, sin na studijama u velikom gradu, mnogo ljubavi i mnoštvo kreativnosti doveli su do proizvoda kakvog nema ni na našem, a ni na daleko razvijenim tržištima. Reč je o pečenom siru sa dimljenom slaninom, pršutom i slaninom od mangulice, po originalnoj recepturi majke Milana Miletića iz Lačisleda. Ja sam počeo da studiram u Beogradu i ona je taj sir krenula da pravi i stavila je nešto eksperimentisali. Svaki vikend kad sam ja dolazio kući, ona je davala meni da ja to probam sa različitim ukusima, dodacima, nekim idejama. I onda sam ja to krenuo da nosim za Beograd, studentski grad, gde smo ja i cimeri to jeli. I negde 2000. kad sam ja završio studije, mama je prestala to da radi, svi smo krenuli nešto drugo da radimo i više nismo imali ni krave. Međutim, ja sam kao tehnolog jako puno putovao i svaki od tih sireva koje sam probao negde vani, upoređivao sam sa tim sirom koji mama pravila i video sam da taj sira je rame uz rame sa nekim stranim ukusima. Čak imam i utisak da je možda i interesantniji na ukusu, primamljiviji, lepši. Zbog toga je Milan rešio da sireve iz svojih studentskih dana ponovo počne da proizvodi. Receptura za ovaj neobični delikates nije jednostavna i dugo traje dok se dođe do finalnog proizvoda, a sir je toliko inovativan da nije postojala ni oprema za proizvodnju, te gospodin Miletić sam uz pomoć majstora konstruisao potrebnu aparaturu. Nije nam rekao sve tajne, ali je za naše gledaoce otkrio osnove porodičnog recepta. Mleko se naravno kuva, sirevi zre preko 11 nedelja. Znači, pokušava se da se voda u bezmasnoj jedinici spusti što više i kada postignu tu neku zrelost koja je potrebna u nekim određenim uslovima u komorama, onda idu na pečenje. Peku se u mirnoj peći na 200 stepeni sat vremena gde se slaninica, meso, pršut, puter peče zajedno sa njima i tako sir poprima sve te arome. Za Milana, koji je po struci tehnolog hrane, pečeni sir nije biznis od koga može da se živi, jer Miletići još eksperimentišu kako bi došli do finalnog proizvoda, a i ne proizvode velike količine. Međutim, ono što prodaju po sajmovima i preko društvenih mreža, kupci ocenjuju čistom peticom. Ja sam rešio da sve neke poslove koje sam do tad radio stopiram na jednu godinu dana i vidim da li taj sir vredi ili ne. I tako smo u okviru gazdinstva, pošto imamo svoje krave i svoje mleko, jedan deo kuće adaptiramo i pretvorimo u malu mlekaru. Dobili smo sve potrebne dozvole iz uprave za veterinu da možemo to da radimo. I pokrenuli priču na jedan kratak period, godinu dana, da vidimo da li to vredi ili ne. I posle godinu i nešto koliko već postojimo, veliki broj ljudi kome smo prodali sira, bili kod nas gosti, probali i tako dalje, vidimo da su zadovoljni, da se njima taj ukus, ti ukusi, pošto ih imamo tri, sviđaju. I evo i dalje postojimo i radimo taj posao i dalje u tom malom obimu. Iako kvalitet govori sam za sebe, teško je probiti se na tržištu koje nema naročito dobro organizovanu podršku za početnike u poslu, bez obzira na činjenicu da su smislili dobar proizvod kakav ne postoji na rafovima supermarketa. Zbog toga Milan ističe da bi mu upravo tu bila najpotrebnija društvena podrška. Pomoć društva bi se ogledala u tome da nam pomogne u iznalaženju kupaca. Za ovu složnu porodicu iz Lačisleda proizvodnja sireva je zalog za budućnost i narednih generacija. Voleli bi da se ovo što je za sada samo uspešan tržišni eksperiment pretvori u priču koja će da traje i od koja će koristi imati i Miletići, ali i njihove komšije, proizvođači mleka i mesnih prerađevina. Već sada za svoj neveliki pogon Milan kupuje mleko od okolnih domaćinstava i plaća ga 7 dinara skuplje od aktuelne otkupne cene, jer mu je važno da dobije kvalitetnu sirovinu. Te eventualna državna podrška ili pomoć lokalne samouprave ne bi bila vetar u leđa samo ovoj porodici, već čitavom nizu domaćinstava. Voleo bih da u nekim narednim godinama ovo postane posao od koga možemo da živimo, jer trenutno još uvek ne živimo od prihoda koji dolaze
iz ovog posla. I bilo bi fino kada bi deca u svojoj budućnosti, pošto stari sin već ide u prehrambenu školu, mogao da dovoljno zarađuje, da može da žive toga, znači da od toga funkcioniše i živi. Za sada pečene sireve iz Lačisleda možete pronaći samo na specijalizovanim sajmovima ili preko društvenih mreža. A ko zna, ako dune neki dobar vetar, možda u buduće i u trgovačkim lancima. Mi za to zdušno navijamo.